takozvana Bonelli polica kod nas u čitonici, u striparnici, kako god hoćete. Evo sad ću redom pokazati šta na njoj imamo od Bonelli izdanja. Prvo da kažem da nije sve Bonelli. Gornja polica je vezana za Tezuku, gde su Buda, Adolfa, Yoko MV i Apolonova pesma. Imamo gore Darwina u izdanju Golconde, ova dva broja koji su celokupan serijal, a onda idu ovi kratki serijali. Imamo kompletan opus od svih 9 riznica Bonelli. Preporuka za sve ko to nije čitao, čak neki brojevi imaju po nevjerojatno povoljnim cenama na ovim akcijima od Golconde. Svi stripovi su maltene dobre, ova prva dva su mi najtenja, ali Gigi Simeoni, ova ekipa, to je genijalno. Posle toga imamo Skriveno lice, kompletan opus isto čarobne knjige u 3 toma, 15 epizoda, sjajna priča, Giancarlo Manfredi, grupa crtača. Pretpostavljam da ko voli Bonelli to je čito, ko nije, preporuka čista. Nathan Ever, to nisam ni čito, kupio na nekoj akciji. 500 dinara je bilo po stripu pa sam kupio, ne znam da ću to čitati, Nathan Ever nije nešto što je u mom vidokrugu trenutno. Onda imamo Jan Dixa, sa 4 integrala, čini mi se da ima 18 brojeva, to je celokupan opus. Vrlo interesantan također, to je delo Karla Ambrosinija kao scenariste i grupe crtača, sjajni crteži kao i većina onoga što se radilo posle druge polovine 90. godina, tako da je to serijal isto za preporuku uz Skriveno lice i ovu riznicu Bonelli, 9 brojeva izašlo. Posle toga imamo Komesara Ričardija, takođe, ovo je sve čarobna knjiga što sad sam pričao. Komesara Ričardija, 10 brojeva, toliko je izašlo. Sport tempo izlaženja u Italiji, čini mi se 2 samogodišnje, tako i kod nas, ali generalno izuzetno dobar serijal koji mi onako baš leži, za razliku od Mercuria Loja, koji je, ovo je kompletan serijal, ima još početak uz to. Ovo sam čitao nešto do pola, jednostavno nisam mogao, nije mi to leglo. Ne znam ko to može, to je serijal u boji. Bilota je radio scenario, 16 epizoda, ne znam, možda ću nekad to čitati, za sad ne. Onda imamo Magičnog vetra, ovo mi sad prelazimo na Golkondu, Magični vetar, svih 17. Ovdje imamo 16 trobroja, 17. trobroj trenutno nije tu, to je nešto što mi se onako, to je Bonelli koji mi se sviđa, koji čitam, koji nisam čitao dok nije počela Golconda da izlazi, mogu da kažem da to je jedan od zbiljnijih, onako na nivou Ken Parkera, što se tiče Bonelli škole. Onda to, posle toga imamo priče. Sad priče ovde su mi, u ovom delu su mi priče, u ovom delu priče. Ovakav je raspored, zato što često stižu stripovi pa moram nešto pretumbam i za sad je to ovako priče svih 11. Što dvobroja, čini mi se 2 dvobroja i 9 trobroja u izdanju Golconde. Nakon toga, Julija. Definitivno danas omiljeni Bonelli junak moj. Tu su svi trobroji što se tiče ove Golconde, naravno i svih 44 broja koja su izašla u izdanju Darkwooda. Kao što sam rekao, omiljeni junak, to jedva čekam da izađe, onako vrlo interesantno po meni. Ako danas nešto volim da čitam, da se odmorim, da se relaksiram, da nije ozbiljan strip, to je Julija. Posle toga Nick Ryder, takođe Golconda. To su edicije koje uzimam od Golconde, znači Magični vetar, Julija, Nick Ryder i priče. Nick Ryder, sve smo uzeli, broj 12 fali ovde, trenutno ne sa Miškom na selu, Miško je na odmoru i on tamo ponese par stripića, jedan od njih je Nick Ryder, to jest ja sam ga čitao pa je ostao tamo. Posle toga, evo rekli smo, znači to je Julija, priče, Cassidy. To je Padorin jedan serijal, isto ovde od broja 13, dole malo niže su 1, 2 i 3, ostali su tamo u ormaru, ali generalno imamo celo izdanje od Padore što je izlazilo. Izuzetno dobar serijal, to je bilo jako povoljno vreme, neka rasprodaja, na nekoj rasprodaji vidim sada toga nema, ali ovo obavezno kupite kog god voli onako jedan hardcore akcioni strip, savjet je Cassidy. Takođe imamo svih 10 Phoenix Press, ne znam kako oni obeše zove, a legende, da. To je isto ovo što su jedno dobojeno priča. Malo pre sam pričao jedno dobojeno o pričama od ove Golconde, svih 25 brojeva je tu, svih 25 brojeva i jedan specijal ili dva, ne mogu da setim, čini mi se i jedan, od Darkwooda. Vrhunski strip, ovih prvi 25 brojeva su čak i najbolji. Da budem iskren, zadnja dva koje sam pročito su cool. Zagor specijali.
to su Ludensova izdanja. Zagora kupujem Ludens, pričat ću o tome vrlo skoro. Zbog čega Ludens, ne zato što sam nešto bolji ili loši od Veselog četvrtka, već zato što sam sa Ludensom počeo pre 10 godina pre Veselog četvrtka. Znači, specijali možda fali 1-2, ne znam tačno, ali ne pamtim kad sam očitao, tako da bi sad i znao. Idemo na pretposlednju policu. U pitanju su priče sa Divljeg zapada, strip agentovo izdanje, svih 39 dvobroja su ovde. I ovo ne pamtim, ne znam, sam pročitao 10 odavde, ali ne znam, možda kad budem bilo neko lepše vreme. Sad ja moram da sednem, pošto sam mator konj. E ovako, ovde imamo Darwina, sam bio kupio jedan, nije Darwin, kako se biš ovo zove, ne. A Odesu sam kupio 1 i 2, tu sam stao, to neću kupovati više, to mi se ne sviđa. Jedina storija od Pergama koja je izašla, to je isto edicija priče, ono, znaju oni koji prate Bonelli, jedino što je izašlo od njih, posle toga su nešto stali. I dole na kraju imam jednu policu gde su Zagor klasici. Ovdje ima 40-ak, fali par nekih brojeva, imam još 10-ak, 12, to sam stalno idem oko 50-om broju. To je edicija koju više neću nastavljati, jednostavno nešto mora da se skrati. Besmisleno je, ovo imam sve kroz Zagora, ekstra Zagora. Tako da je i ovo edicija koja je izdahnula što se mene tiče. Generalno to je policija, sad ću malo da se odmaknem da čisto vidite kako to izgleda ovde, sa strane imamo neke knjige, imamo tu komandant marka i bleka po nešto, ali ništa specijalno. I ovako izgleda ta polica kod nas. I kod te police stoji moja omiljena fotelja, evo sad ću vam pokazati, tu stoji fotelja na kojoj ja generalno čitam, to je ćoše koje ja najviše volim, gde iza toga su neke druge stvari, ali o tome neki drugi put. Eto ljudi, toliko, jedna kratka pričica o našoj takozvanoj Bonelli polici. Živi bili ljudi!